u Arančelovcu u gostima večeras je Partizan Futsal. Sa nama je predsednik ovog kluba Nenad Masal. Recite mi kakvo vi očekivanje imate od večerašnjeg susreta? Pa što se tiče rezultatski, totalno ovako, nismo zainteresovani za tu stranu utakmice, očekujemo da uživamo pre svega mi dole na terenu i naravno navijači koji dođu, odnosno publika, da isprati ovaj današnji meč. Koliko dugo postoji vaš klub i koje sve rezultate postigli? Pa mi smo relativno, odnosno jedna smo najmlađih selekcija u sportskom društvu Partizan. Otprilike odigrali smo jednu sezonu, da kažem, u nekom stvaranju. Smo bili od kraja prošle godine, smo zvanično članovi sportskog društva Partizan. Ovo nam je praktično debitantska sezona kao član sportskog društva. Trenutno se nalazimo u trećoj ligi Beograd, iza nas su druga i prva liga, ambicije su najviše, znači jurimo ulazak u viši rang, pa ćemo da vidimo da li s razlogom imamo takve optimističke gledanje. S obzirom da ste mlad klub, da li imate i mlade igrače i recite mi da li su svi igrači iz Beograda ili imate i iz drugih grada? Imamo igrače iz svih delova Srbije, normalno. Fokus je na mlađim igračima, ko što bi trebalo da bude, imamo i iskusnije. Sad, znate šta, individualno je šta neko smatra iskusan igrač, šta mladi. Ja bih rekao, pošto je 1,45 godina, 30 godina su mladi momci. Ali u principu stvorili smo neki, svoj smo napravili između malo iskusnih i mladih igrača. Imamo baš mladi igrače, 2008. koji su članovi prvog tima. Imamo igrača iz vašeg grada, Nikola Ivanovića. Imamo iz drugih gradova Srbije. Mislim, generalno, fokus je uglavnom na našoj deci. Vidjet ćemo da iscrpimo ovde to što imamo kod nas, tek onda ćemo se okrenuti strancima. Sezona kada počinje i da li je već počela? Sezona počinje sredinom oktobra, tako bi vel trebalo. Još uvek smo tu, smo negde na pola priprema, otprilike, šta da vam kažem, onako, na nivou Beograda takmičenje koje zna da bude i zanimljivo. Uglavnom su to na amaterskom nivou svi klubovi. Mi imamo malo drugačije ambicije, pa nadamo se da ćemo uspeti da ostvarimo to što smo zacrtali. Da li pored ove pripremne ste odigrali i treba da odigrate još pripremnih utakmica? Igrali smo pre ove jedno 4 ili 5, imali smo međunarodnu baš pre vas sa PAOK-om, to je naš bratski klub, onako u jednoj pravoj, fenomenalnoj evropskoj atmosferi. Očekuju nas još neke međunarodne utakmice, ali eto, umeđu vremenu smo došli do vas malo da se družimo, da promovišemo se i mi kao klub i sport, a možda i nekog da vam ćapimo igrača, vidjet ćemo. Recite mi u kakvoj su formi igrači, šta je to što ste u tokom priprema, na čemu ste najviše radili? Forma je onako malo širi pojam, ulazi se polako u formu, tempira se da to bude kad bude najviše trebalo. U principu radimo dobro, oni momci treniraju 4 ili 5 dana u nedelji u zavisnosti od termina utakmica i imaju utakmicu na to. Nekad se desi da odigramo i dve utakmice u nedelji pored treninga, znači onako, dosta su opterećeni. Pokušavamo da ih približimo nekom profesionalizmu kome težimo, tako da u principu ide to sve svojim tokom. Želim vam puno uspeha i nadam se da će biti još Aranđelovčana među vašim igračima. Hvala puno, hvala puno. Predsednik kluba malog fudbala Aranđelovac, Dejan Dimitrijević, sa nama. Ovo je pripremna utakmica malom fudbalu. Recite mi šta očekujete od ove utakmice, mada nije toliko važno, ali eto, Partizan je ipak to. Dobro veče i vama i vašim gledalcima. Pa evo, pre svega da kažem da šta ima novo u klubu malog fudbala, to je da je klub malog fudbala Aranđelovac ponovo igra treću ligu, da smo uspeli da se plasiramo u viši rang, to jest vratili smo se tamo gde smo bili. Hteo bih najprije da se zahvalim članu veća Zadružja sporta, jer to moram da kažem, Nemanji Gavrilović. Ja znam da on je jako ambiciozan i sve to, i verovao sam u njega, u njegovu ambiciju, ali on nam je izašao najviše u susret. Neko malo tako financija će nam pomoći, imamo obećanje, nadam se da će to ispuniti. A što samo tiče utakmice, pa evo, ukazala se prilika, samo tiče što jedan naš igrač bivši igra
klubu Alo Fudbal Partizan koji je skoro osnovan. Partizan kao Partizan u Zvezdu najveće ime našeg fudbala. Vidite sami da je i magnet za publiku. Stupili smo kontakt, eto, dogovorili smo se da odigramo jednu prijateljsku utakmicu pred početak sezone, da se testiramo i oni i mi i tako. Da li ste vi podmladili malo ekipu, kakva je ekipa za predstojuću sezonu i kada počinje za vas prva utakmica, odnosno prva, kada počinje jesenji deo prvenstva? Evo baš onako s ponosom mogu da kažem da ćemo imati najmlađu ekipu u ligi. Znači, ako izuzmem Dragana Terzića, koji je najstariji, ima malo više godina, najstariji igrač je 2000. godište. Znači, imat ćemo ubedljivo najmlađu ekipu i to nas je motivisalo da krenemo u celu ovu priču, u ceo projekat. Sezona počinje 14. oktobra. Otvorom sezonu ovde kod nas u Aranđelovcu, dolazi nam ekipa Kragujevca koja je ispala iz više ranga, a mi smo ušli od Oza, tako da su malo blagi favoriti, ali eto, na otvaranju najteža utakmica, pa znaćemo otprilike gde smo. Kako se pripremate? Pa evo, odigrali smo dosta već dve utakmice prijateljske, igrali smo u Beogradu sa Konjarnikom nerešeno 3-3 i pobedili smo ekipu Partenona 11-6, ekipa koja je rang viši, znači, oni su druga liga, eto, malo smo za sada zadovoljni, pa ćemo videti, imat ćemo još nekoliko prijateljskih utakmica do početka sezone, pa ćemo, eto, vidjet ćemo. Dakle, dobro igraju mladi. Prezadovoljni su svi u klubu i tako. Nemanja Gavrilović, član opštinskog veća za sport, omladinu i demografiju opštine Aranđelovac, je ovde prisustvuje pripremnoj utakmici sa Partizanom i mogu da kažem da su vam se zahvalili iz kluba Malog fudbala, da ste im dosta pomogli u ime lokalne samouprave. Pa hvala i na pohvalama. Opština Aranđelovac je prepoznala futsal klub Aranđelovac kao klub koji je, da kažem, možemo da slobodno reći, od visokog značaja za razvoj futbala u Aranđelovcu. Na poziv direktora kluba Dejana Dimitrijevića ja sam se u nekom prethodnom periodu malo uključio oko pomoći u funkcionisanju kluba. Uspeli smo da uvedemo klub u viši stepen takmičenja i evo i plod te, da kažem, neke saradnje i večerašnja ova utakmica gde nam je došao Partizan u goste da odigramo jednu pripremnu utakmicu. Ovom prilikom se i zahvaljujem gostima iz Beograda i to je u principu to što kažemo večerašnje ove utakmice i samog trenutno rada u klubu malog fudbala Aranđelovac.